Koliko je freestyle bitna komponenta za rapera? Za MC-a? Za MC-a. Pa, bitna ovo. Bitna, nema bitnije, mislim, u suštini. Moraš da znaš kad izađeš na binu, ono, da znaš svoje tekstove i treba da znaš da bacaš freestyle koji je iz glave. Ono. Šta je specifično za voždovački rap? Pa nema pojma to, vjerojatno možete da osjetite u ljudima koji su voždovca, ako znate ovo neko je tu. Pojma ste. Neka ta emocija, ta ista neka energija, to je... Koja je društvo u tom kraju kapira to tako? Mnogi te porede sa Džusom. Kako je tvoje mišljenje o tom? Pa, vrati, imponuje mi iskreno, jer što je Džus, ja sam rekao to svima, on je nekako ne idol, razumeš, ali ono, stvarno figura, najveća rap figura, ono koju sam ja tu slušao i gledao i nekako sam si ugledao na njega i taj rap, a i opet svoždovca smo, tako da to su isti slivo sličnosti. Mrak je grupa koju si osnovao sa Polom i Džim. Možeš da mu kažeš nešto više o tome? Pa Polo je došao u to prijemno odeljenje 5 dana pre mene. Znači ja sam ja došao na 5 dana kada nakon što on došao. On pre toga ništa nije to repovo snima, nemam pojma, piskara tu recimo neke tekstove. Ja sam tu nešto malo snimio, imao sam jednu možda studijsku neku pesmu, imao sam tu neke na mikrofonu za četovanje, ono gluposti u suštini. I ja ga iscimo tu, imali smo slobodnog vremena i bio. I rekao, ajde napišemo jedan tekst, aj drugi, aj treći. I on je onda prešao, znači iz prijemnog kao karantina, prešao u to neko poluotvoreno odeljenje. Meni je trebalo još recimo 15-20 dana da pređem nakon njega. I kad sam prešao na krug, on imao već tri sveske onako napunjene njegovih tu nekih tekstova i baš je ono, multitalent čovjek. Tako da, G je došao par meseci kasnije, ja sam tad radio tu u kuhinji i on je došao s tim istim prijemnim odeljenjem na neki ručak i to meni rekao tu dao dojavu da je došao neki tuli koji repuje. I sad ja gledam ovako tu 15-ak ljudi u prijemnom odeljenju i gledam ko je, daš, pokušavam da ga prepoznam. I vidim nekog lika, imate to važu neku na ruci, malo mi onako taj. I rekao je, ti repuješ? I on kaže, da. Ja rekao, aj donesi sad na ručak, ono donesi CD reke ako imaš. I on donese i tu su bile reke doja stvari. On i Kiža, vete, kasnije je ušao isto u Mrak ekipu. Bilo je Džeš prizmešno, to je ono pljačkaška uličarska pesma, znaš koja tvrdoća. I tu baš se izložio i posle neke isto strofe. Tako da ono, moja ekipa je obožava. A da li možda sa njima planiraš neku zajedničku pesmu uskoro? Ajde, da li ne, stvarno, znaš, ono, problem i sve to, meni je, rekao sam to odavno, kažem i sad, najbitnije od svega mi je da ta ekipa opstane, ono, znači mi kao ljudi da opstanemo, boli me brevo za taj rep i ono šta ljudi očekuju, meni je bitno da ja sačuvam svoje drugare, koji su, ono, stvarno, znaš, daleko smo svi i svako ima neke svoje sudbine i nisu dobre, tako da, znaš, najbitnije je da ostanemo drugari, Mrak je uvek tu dok su drugari tu, ono, to, znaš, nije ekipa osnovana da bi mi tu nešto uradili, isprštali, ko je čuo, čuo je, on će skapirati, to je to. U kakvim trenucima si napisao najbolje tekstove? Besan. Baš kad sam bio besan. Ili sam previše bio besan ili previše srećan. Kad je pijan. A čega je bilo malo više? Besan. Koji nastup pamtiš i po čemu? Pa pamtim prvi u Maloj akademiji. To je John iz Illegalne familije ekipe, ovo je zvao. Ne mogu sjetiti koje to godine bilo čoveče. Možda 2007. Pa da, 2007. I on se tu napio, nema pojma. To je Gradilište Vijetna pesma. I on mi dolazi tu taman kad treba da izađemo, da odrepujemo tu pesmu, ja šokiran, ovo je prvi put sve. I on dolazi mrtav pijen, izjavljuje mi, te bra, ja ne znam ništa, ja ne obio, a ti, znaš ti, ja reku, znam. I ja sve u fullu, znaš, izašao na binu, odrepovo i njegov deo i moj deo. I opet ako je trebalo tu, mogo se ja baš bez daha ako sam to odradio. I pamtim nastup u Velikoj akademiji, u Ranjanje, to je Žozi Žor pravio. Ja sam tad bio, nisam bio elementu da ostavim rep, ali mi se nekako smučilo to sve kad sam vidio tu ljude, kad sam skapirao koliko je tu suete nekako i koliko se sve gleda kao takmičenje. Smučilo mi se to sve nekako, nije nešto moj, nije mi to poslovni put u životu, nije mi to naš neko napredovanje financijsko, otkud znam situiranje i to ne mogu ja, brate, tako gledam na rep. I smučilo mi se, odradio sam taj nastup, to je bila puna velika akademija, sjećam se. To mi je bio baš Brooklyn atmosfera, ono dobra bina, sve tu publika, 400-500 ljudi, talan koliko treba. I odradio sam taj tu, nemam pojma, 4-5 pesama. I publika je, baš su svi poludili, bili ono buka nekako, ne, ono sto samo ljudi.
I to me nekako malo povratilo, tako da hvala i Žoziju, to pamti on, to seća se. Eto, to su ono žurke koje pamti. Mi svi kao jedan, naravno, ovaj, u Oniksi bili tu. Sa kime bi volao da sradioš, a da do sada nisi imao priliku? Pa sa Smith & Wessonom, ono, ne pojma. Kakva je publika u regionu? Pa sad, zavisi kao na koju publiku misliš i podeljeno je to sve sad nekako. Pa, je li imaš fanove i van Srbije? Pa mislim imam, kako ne, imam svude, ono, javljaju se ljudi oda svude. Ja se pravilno izrazio. Da li je prijatna atmosfera tamo kada odiš? Jeste, jeste. Ono, doček je, stvarno ljudi su ono gostoprimljivi. Ma ljudi su onako, znaš, otvorenog srca, niko ti tu ne prilazi nešto stegnut, nešto svako će malo popriča s tobom, tu podelite neka iskustva, razmenite mišljenja. Stvarno je super, ali god sam bio u Hrvatskoj, u Sloveniji, nema pojma, bio sam u Sarajevu, znači u Bosni, u Crnoj Gori, stvarno je bilo full na moru. Ono. Gde god naš, ono, da me neko nebitno prepozna, vidi, startuje, ugosti, stvarno je sve super i nemam, ono, primedbi. I za kraj, je li imaš neke planove za budućnost, neki nastup, album, pesma? Pa imam u planu da, mislim, završavam taj album, moj, znaš me, znam te. A neke nastupe, ili si planirao? Pa promociju kad završim taj album, ono, nemam pojma, eventualno neka gostovanja tu, neki svoj koncert pre toga neću, jer mislim, dosta je onako i meni i ljudima svega toga, ajmo nešto novo, vreme. To je sve medijski prostor. Dokle god reperi se budu sklanjali od medijskog prostora, uvijek će da kukaju kako kao repa nema. Tako mi je. Tu priču ne priznajemo. Za nas to ne postoji. Repa ima tamo gde ga ti promovišeš i rep je prisutan tamo gde si ti. I ti si najbolji promoter svoje muzike. Neće...